everybody, ovdje Jake Gamer, danas ćemo igrati sam, San Andreas multiplayer. Imamo gosta Pingo Mastera. Zdravo. Sad ćemo početi, gdje si ti? Pokušam da spopenjem boje. A ja ću si igrati. Još malo, Car nemoj Jacket. Pisalo je Car Jacket, a? Što kažeš? A neko ti kola. Šta se desi, već ti ne stava kola? Ja ne mogu da vjerujem kakvi su ovi seljačini. Oni su, da, nestali su kola. Ja ne znam to. Uništili su mi kola. Vidite. Čekaj, nešto da pokušam. Brum, brum. Sjedaš? Šta, na motor? No, na prvo sjedaš. Ne, moram više. Idemo. Idemo da tražimo pakon. Sad ćemo njemu. Vidim dvojicu. Vidi. Dobra, ja ovo ćemo pustiti. Sprem. Aha. Ja sam uvijek sprem. A vidim. Čekaj, možda nam je bolje u kola, ovako će nas lakše pogoditi. Zato ćemo uzeti njihovo kola. Ispravno. Što je bilo? Karđi. Šta? Karđi. Ne možemo da uđemo. Ja mogu? Uđi u ovo. Što ti ne možeš ovo? Nemam pojma. Brzo uđi. Aj, joj, joj. Čekaj. Čekaj. Uđi. Ja ono što mi zabao. O, Ja izlazi. ću da pucam. Izlazi, Pa dušan. ja ne mogu da izlazim. Au. Zašto? Ajde. Živ sam nešto. Imaš pancir. Ajde, beži. Uzmi, ne znam, uzmi kalaš, nemam Šta pojma. to? Ne znam se kako gora. Okej. Idem dole. Bio je motor. Gdje si? Imam da neki mlade. Aha, ima ovdje. Ide ovdje. Prilično. Ovo? Gdje ću vam, dušan? Dušan? Da, gdje se vodi? Da možeš da ih cilješ, ladno. Ne, ne. Aj, joj, ne uzmem ovaj. Ozbiljam sam da ne dođe do mene. Nadam se da neće. Znači, ljudi, ja bi trebao večeras da izbacim neki klip. Treba bi da izbacimo, vidjet ću šta nisam još isplanirao. Evo ovo nešto, ne. Ajde, dolazi. Čekaj, ne znam gdje si. Tako da, dobro da ovaj zna da sam ja.
A, ubio me. Da, cirkus, ja. Da, Ovo videli me. ja sam spavao kod Či. koke. Cirkus, nemam tu šanse nikako da uspem. To je sjajno. Ćeš ti mene, a? Jesi ti spavao kod kovački? Ne, pa ja nisam imao sad. Aha, okej, onda dolazim. Cirkus. Sve. Kao ove neke mile neki mix. Super, ovo mjesto je niče. Sam se popenjam ovdje gore i mogu i pucati. Tako da tu. Mjesto tu. Zar ti nisi spavao? Jesam, pa spavljala sam Gdje iza si? tebe. Na ovoj zgradi iza tebe. Samo moram nešto da kupim. Sam tamo kupila, jesam. Uzmemo ovako. Koje ne? Hoćemo? Čak, možda opet neko bolje oružje. Danas. Weapons. Možda povoziti. Neće ljudi valjda gledati tebe kako stojiš, sam ti vozi. Super. Weapons. Ako... Pa, ne treba. Završili smo. Ja sam otišao. Idemo potragu za policajcem. Pogledajte onaj moj klip sam bacio Minecraft Skywars sa Danilom. Miloš ne voli Minecraft pa neće s njim, jel tako? Prezirem tu igraću. A mogu da snimam. Da, radi mi, Dušan. Što kažeš? Kažem, radi mi. Šta radiš? Kažem, radi mi. Ne znam, ja tebe nešto čujem slabo, šuštiš. Ne vezi. Ne znam ti nešto Sad ću kill u stvari. Kako ću ovo izmestiti? Hoću... Aha, vidim te, sad čekaj. Dušan, Čak, neću ni dovoljiti samo. I... Tako. Fino. 10. dođi kod Aha, kogođa. ja sam ovdje gore. Upad. Kako Jake hvata grevijenu. Idemo, vidi ga. A vidi ga gore. Šta radiš, ti ništa ne vidim od prašine. Pogledaj na mapi. Vidim. Ali ne mogu se snaći, mislim ti lepo rekao da nemam plan da pucam. I da radim nešto. To da pucam iz voza, ne mogu. A ovo nam je jedina šansa. Ajde. Ma uteče, ne mogu ja pogoditi ni slon. Ajde, brzo. Ja ti kažem, ne mogu ni da nacinem, meni treba pola sata da nacinem. Brate. Možda ja ti lepo kažem da nacinem. Pogotovo što mi je ova osjetljivost miša. Previše ne leti miš. Opet ne mogu da stane na njih. Ajde, ne, iskači. I razmišljao sam iskočiti da bi ga ovako lakše. Sad ću onda odavde da izleti. Tako sam pripremio. Aha, tu se ti sakriva. Što pokupiti?
Ne, ovo ne mogu. O, snajper. Ja, daj. A, hoću ovo. Ma daj. Aha, dobro. E tako, zamenio smo pištolj. I imamo auto. E, sad će sve biti mnogo lakše. Pa, Osnovno mjesto oružje pištolj. Gdje ćemo? Ja, neko nam... Aha. Sam oružje uzem. Pa mi lakše sve. sa prigušivačem. Barem što bi... Ih, nemaš metka. Čekaj, nisi. Bi go najprije vratno. E, ovo. Dođi. Teže će nas naciljati, Dušan. Da znamo, teže ću ja pucati. Tako nećeš ni pucati. Hoću ja da vozim. Aha. Kad pre? Čekaj. Eto, kaj hoćeš da voziš. Šta pa nisam ne vozio? Šta pa nisam vozio? Vozi svoje. Idemo. Sklonio kola, sad ću eksplodirati. A to meni je bio plan da ovaj malo... Eto, ovaj crkni. E, fino. Samo da vidimo nešto. Oružje. Kako sam ovo izveo? Ja sam čakce. Ovo da. Pači se. Idemo. Vozimo Slušaj, helikopter. ja sad vozio neka kola i neki lik upao, ja nisam htio da ga vozim. Ja skočio dole, kola se zapalila i ja izašao i ovaj crko je on pokupio oružje. A lik iz naše nije. E tako vam se to ljudi radi. Nazadnjaka dođu. Ja vozim od njih helikopter od policije. Ti voziš helikopterom? Ja sam kod onih ruše. Ja mislim neko skriveno oružje. Ja sad iskočim. A sad ću ja da uzmem. Jel imaš paduran? Da, naravno. Ne, meni ne treba paduran. Znaš da ja vozim bez padurana. A ne, jel imaš paduran? Ne. Sad ću ja da uzmem neki helikopter. Miloša, kad ćemo da završavamo ovu epizodu? Još malo. Ok. Tisni. Kad ti hoćeš, meni je sve. Da polećemo. Ali mi je helikopter roze plav. A, vidim, jel si ti ovaj? Aha, vidi, Dušan Jelikić. Ajmo Dušan. Pokušaj da se zaokreneš prema mene. Jer ne moraš da se spucaš u mene. Ne mogu. Gdje si? Sve je daleko. A ja vidjeti ovog dole, idem da ga praćim dok će da ide, pošto ne smijem motno ovaj. Hvatit ću ga malo sutra, imam je da ga stigam. Vidim te. Aha, da vidim gdje je. Aj! Ne. Ljudi, idemo na veliku visinu i skaču. Ne, tu sam i ja tjela. A ne mogu. No, ne volim ova igrica, hoću da... Ne. Spuštanje. I opet poletanje. Joj. A da, ako ne tražim puno, želim samo da skočim.
Brate, gdje ja idem? Kako je teško upravljati u San Andreas? Meni priči. Ja, gdje sam ja ovdje? Sjajno, crko sam, a skoro da nisam pao. Ni 10 mm. Pa se treba naći novo. Gdje ću to naći? I spuštanje. Tako, došli smo. Sad ćemo pokupiti jedan ovaj. Ovo je tako. Avion. I poletanje. Nemoj sam da se ugasiš. To sam ja promenio nebo, ako se pitaš. Da, 100%. Vidimo, koji ja sam? Ukucaš ko se crta set my weather broj. Sad ćemo izati neki čip. Pa postoji. Kako pogledaš, to možeš i bez čipa. Set my... Avion mi ide bolje nego helikopter. Pa ništa se. Set my... Rekao skoro. Pa. I ljudi, to je bilo sve za ovu epizodu. Do sljedećeg viđenja. Kako nagli ovaj prijek.